Mi smo danas treći put okupili klince i klinceze iz Šumadije, iz gradova Kragujevca, Gornje Trnave, Aranđelovca, Gornjeg Milanovca, Smedereva i domaćina Smederevske Palanke i imamo dve ekipe iz Lapova. Ovo su deca starosti 2003. godište i mlađi. Devojčice takmiče u generaciji 2003. a dečaci u tri generacije 2003., 2004. i 2005. Ukupno imamo 20 ekipa, gde svaka ekipa je u obavezi da ima od 10 do 12 dečaka, odnosno devojčica. Međutim, ekipe imaju i po više, po 15, po 16 dečaka i devojčica u cilju popularizacije rukometa u ovom delu Srbije. Domaćin je uspešno organizovao ovaj turnir. Ja sam bio i pre jedno mesec dana takođe ovde na jednom dečijem turniru, gde je stvarno organizacija bila uspešna i koliko mogu da primetim da grad Smederevska Palanka maksimalno poklanja pažnju takmičenju mlađih kategorija i mini rukometa uopšte u gradu. Jer odavde imamo trenutno dve ekipe, to je Palanka muški klub sa tri ekipe i ženski klub Palanka sa jednom ekipom. Cilj ovog mini rukometa je da se deca igraju rukometa, ne da igraju rukomet, nego da se igraju kako bi zavoleli, jer do sada smo imali slučaj da deca treniraju da bi trenirale. Međutim, uveli smo ovo takmičenje baš iz tog razloga da deca zavole, jer nije tu samo cilj da se igra i da se trenira. Ipak malo i putovanje u drugom gradu, na neki način taj društveni život mnogo to deci znači, jer oni izvukli smo ih iz soba, izvukli smo ih od računara, od video igrica i to. I mogu da vam kažem da deca plaču kad izgube, raduju se kad pobede, a i uvek pitaju kad će da bude novi turnir. Mi smo u tom cilju i otvorili sajt Lige mlađih kategorija grupe Zapad i imamo dva sajta. Imamo sajt Rukometnog saveza Srbije gde objavljujemo biltene, gde objavljujemo takmičenje i Ligu mlađih kategorija Zapad gde takođe objavljujemo to. A i sami klubovi imaju svoje sajtove koje objavljuju snimke, objavljuju dogodovštine ove dece, tako da su deca preko svojih posle društvenih mreža to dele i mnogo znači da posle svakog turnira imamo da se javljuju nova deca da treniraju. Za tri nedelje bit će u Smederevu, jer je Smederevo najbrojnija trenutno ekipa, ima jednu žensku i ima pet muških ekipa, tako da ćemo biti ugošćeni i kod njih.